Da, nisi stavljao, u njoj ne boreći. On je radio tu varijantu, ovo što sam rekao, znači da tamo bude kuhinja, ovdje da bude trpezaje i ovdje da budu dve male halače sobe. Znači ovako, i evo prilike ovako, kažem vidi, sasvim dovoljno se stavlja na ovaj jako. Ne, on je trebao da ostavi ovaj zid za drugu. To je super. Dobro. Čak je recimo ovaj prvi pravio varijantu da ovdje budu garderobe. Znači cijelo je prostor da bude garderobe. Pa ne znam, ja sam malo No, sasvim korektno. Mi smo se penjali gore, išli smo između beda, baš smo išli po pokretu. Ne, išao sam ja gore, Ja sam bakio, onda puta pokrene krov. Dobro, zvalo, treba oni tamo 7